Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podijelit ću sa vama jedan tako krajnje jednostavan i brz recept za kolač koji je pun arome i ukusa. Priprema se izuzetno brzo, a ukoliko ste ljubitelji ovih sastojaka, mislim da će vas njegova aroma stvarno jako oduševiti i da ćete biti izuzetno zadovoljni. Potrebno je samo 3 jaja koja ćete da odvojite belanca od žumanaca i da počnete da mutite penu od belanaca. Kratko mutite, pa zatim dodamo jednu kesicu vanilin šećera. Zatim mutimo i onda neprestano ovako mutećim mikserom dodajemo između 180 i 200 grama šećera, zavisi koliko vi volite slatko. Nastavite da mutite dok se ne stvori ovako stvarno čvrsta pena, a potom dodajte unutra i ova odvojena 3 žumanceta. Također dodajemo postepeno i ovo je stvarno jako važno da me poslušate ukoliko želite mekan i prozračan kolač. Ja sam probala na više načina da umutim i verujte mi da je ovo za mene najbolji zato što će ispasti izuzetno sočan, mekan i prozračan, ali morate mutiti ovako postepeno. Ukupno vam neće trebati sigurno više od 5 minuta da cijelu ovu smesu umutite. Zatim dodat ćemo i 100 ml ulja. Kao što vidite sve nastavljam da mutim sa mikserom i da dodajem sastojke. Možete koristiti i onaj samostojeći mikser. Ja sam sad ovog puta koristila ovaj moj ručni. Ovdje sam pripremila 200 ml jogurta i sada vam prikazujem, moj jogurt je dosta gust kao što vidite. Mada je to zaista najjeftiniji jogurt u čaši, ali prilično je gust, ja sam jako zadovoljna sa njim, pa volim da ga koristim. U pitanju je dobro jogurt, mada bilo koji, dakle koji je malo gušći, možete iskoristiti. Nastavite dalje da mutite i kao što vidite dobili smo sad stvarno jednu lijepu smesu. Ja ću vam prikazati otprilike da vidite gustinu. Ukoliko slučajno nemate tako gust jogurt, onda samo dodajte malu mrvicu manje, možda za 20 ml. U drugu posudu pomešajte suve sastojke. Dodat ćemo 250 grama brašna, ja koristim brašno tip 500. Koristit ćemo i jedno pakovanje praška za pecivo, prstohvat soli i dodajemo aromatični mleveni mak. Ovdje ima tačno 200 grama. Da bi pojačali aromu i uz mak se meni jako lijepo slaže rendana kora od limuna, pa ću ja jednu celu koru izrendati, možete od pomoranđe, zavisno šta imate. Vrlo malo ću ovako čak i da iscedim soka, mada vi to ne morate, limun svakako možete izostaviti ukoliko niste ljubitelji, ali po meni ta kombinacija maka ne može da prođe bez neke arome poput limuna ili nekog drugog citrusa. I sada ćemo da umutimo ovu smesu sve zajedno. Ovaj kolač je jednostavan i možete ga napraviti jedno popodne, pripremiti za 10 minuta i imati spreman. Nakon pečenja on je odmah gotov, možete ga odmah servirati, tako da je stvarno jako zahvalan, a izuzetno je ukusan. Kao što vidite i ovu smesu sa suvim sastojcima ja dodajem postepeno i polako. Ovdje namjerno nisam baš mnogo ubrzala kako biste otprilike mogli da vidite koja je gustina u pitanju. Dosta je smesa gusta i treba takva da bude, ali pošto smo lijepo mutili, kolač će da bude stvarno jako mekan i izuzetno prozračan. I evo sada kada smo umutili, ja ću vam na kratko samo pokazati otprilike da vidite tu gustinu. Ja obožavam kolače sa makom i na kanalu imate stvarno jako puno i bakinih recepata i nekih domaćih štrudli i testo zapečeno sa makom sve izredne, tako da možete se opredeliti ukoliko volite mak, zaista imate veliki izbor recepata na kanalu. Ovdje sam pripremila tepsiju koja je 34 puta 20 cm. Premazat ću vrlo malo dno sa uljem. Kao što vidite, svuda i sa oboda i dno, ali ne da pliva ulju tek toliko da može kolač da se razdvoji kada se bude ispekao.
ulite ovu smes, stvarno je predivna, mirisna i uživat ćete i tokom pripreme. Rernu sam uključila da se jako dobro zagreje na 180 stepeni, pa ćemo odneti da se ova kora ispeče. Za to vrijeme spremit ćemo preliv. Ja ovdje imam domaću rakiju od trešnje, koju jako volim da koristim u kolačima, tortama, doprinosi jako lepom ukusu, a posebno što sada imamo spoj sa makom, jako dobro dođe nešto malo voćno. Još ću malo da procedim i soka od limuna, ovdje ima možda pola limunovog soka i dodat ćemo 2 kašike šećera u prahu. Ovdje sam imala i neku limunadu, sok, pa sam dodala vrlo malo i sve ćemo to da pomešamo. Umjesto ovoga vi možete iskoristiti recimo i neki liker pa pomiješati sa sokom, kako god vi volite. Još ćemo pripremiti i 2 štangle od 300 grama čokolade, pa ćemo napraviti jednu lepu glazuru koja mi se također jako slaže uz mak. Dodat ćemo malo mrvicu ulja i rastopit ćemo čokoladu na pari. Ovo već znate da najviše volim ovako i vidite kako to sad lepo se rastopi jako brzo i bude pripremljeno. Potom ćemo koristiti i malo džema. Ja vam sad ovdje prikazujem ovaj moj omiljeni džem koji sam prethodnih dana išla da kupim i da vam snimim cene da vidite. Dakle, stvarno najjeftiniji džem, mora da piše ekstra džem, ne marmelada. I pogledajte sad kako ovo izgleda. Znači, ja sam toliko oduševljena sa ukusom, kao domaći džem da ste pripremali kod kuće. Toliko je ukusan, ne znate koji je ukusniji, da li od šipurka, kajsije, šljive, jagode, zavisno šta volite. Moji su omiljeni šipurak i šljiva, njih najčešće kupujem. Kolač se pekao tačno 20 minuta kod mene u rerni, ali vi pratite, mora da porumeni korica i onda je on gotov. Možete ga ovako izbockati preko, pa onda preliti ovaj naš priliv koji smo spremili, a preko toga namažite možda 2-3 kašike nekog džema koji vi imate. Ja sam u ovom slučaju koristila šipurak, lepo bi došao i džem od kajsije, dakle bilo koji. Potom još od gore ćemo da prelijemo i pripremljenu našu čokoladu koja se taman tek malo i ohladila. I da sve zajedno premažemo preko kolača. Ovaj kolač je stvarno izuzetno brz, pravi se tako jednostavno, a pun je arome i ukusa. Sastojke uvijek možete improvizovati, one koje imate kod kući. Dakle, ako niste imali čokoladu, mogli ste samo Eurokrem preko, niste čak ni morali čokoladu. Ja sam tako želela. Ostavite na kratko da se ohladi, možda nekih pola sata, bit će sasvim dovoljno. Sve da se lijepo stegne, da možete ovako lijepo da isečete kocke. Ja ću za kraj još malo da pospim sa mlevenim orascima, možete sa keksom, ne morate ni sa čim, kako god vi volite. I sada ćemo da izvadimo jedno lijepo parče, stvarno jedna jako velika preporuka. Ukoliko ste ljubitelji maka, kao što sam ja, mislim da ćete u svakom njegovom zalogaju uživati, jer je poseban zbog svojih jedinstvenih aroma i tako bogatog ukusa. Nadam se da vam se ovaj recept dopao, javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.